mensaje. Y digo, ¡Pongas! ¡Ay, Cretola! ¡Qué coco es brutal! ¡Coco es brutal! Pozdrav ekipa i dobrodošli u moj video. Danas ekipa igramo jedan najbrutalniji mod ikada u Minecraft, radi se o vehicle modu, kakav ljudi do sada verovatno niste nikada videli. Tako da nećemo ljudi mnogo dužimo u modu, ostavite jedno recimo 5000 lajkova, nastavit ćemo dalje sa ovako brutalnim modovima, ali ako budete podržali sa još više lajkova, onda ćemo ljudi čak i Šimeta dovedemo i napravit ćemo ljudi neverovatne stvari. Ne smijem pričati od ljudi šta ćemo snimati, ali ćete vidjeti vrlo brzo. Pazite ovo šta nam bringa ovaj mod. Ovaj mod nam bringa sve ove brutalne ovde stvari. Znači, pazite ovo. Imamo ovde gas pump, koji ćemo, evo ovde da stavimo, na primjer, recimo. I možemo ljudi da uzemo fuel. Pazite sad ovako. Znači, ja sam ovaj mod već probao. I stvarno, mod je bolesno dobar. Znači, napunimo fuel, recimo, eto jedino, na 50-60%, mislim, je bilo sasvim okej. E, tako nešto. I, uglavnom, šta još uradimo? Znači, spustimo se ovde dole i nađemo ovako. Nađemo, workstation. Znači, workstation stavimo, možemo stavimo bilo gdje. Ali, generalno, ja stavim uvek ovde. Ne znam zašto. Iskreno, ovo nam više neće trenutno sada trebati. Tako da, ovdje možemo da kraftamo razne vehicle. Naprimjer, recimo traktor. Pazite sad priču sa traktorom. Znači, moramo nabavimo iron ingot, black wool, redstone, panel i moramo nađemo large engine i wheels. Vidite sad ovako. Znači, dođemo ovdje. Idemo na wheels, uzmemo recimo, evo jednu, recimo gumu. Idemo na engine. Uzimamo ovdje large, naravno uzimamo ovaj najbolji engine. Zatim idemo ovako na iron ingot. Iron, znači koliko nam treba, ne znam, uzet ću više stakova, nek nam se nađe ono realno. Idemo na redstone, redstone stack, idemo na panel i šta nam još treba, beše black wool. Znači black wool, uzimamo eto, eto recimo jedan stack, dođemo ovdje, ovo stavimo ovamo i ovo ovamo i stisnemo crafting. Kad smo stisnili ljudi na to, bacimo ovo ovdje dole i pojavi nam se ljudi naš traktor. Pazite koliko je on ljudi, brutala. I kao što vidite sa leve strane, dobro, pošto smo mi sad trenutno u creative modu, ne mogu se izvući naravno odavde, mi možemo da ga vozimo bez fuela. Ali, ako niste, naprimjer, recimo u survival modu ste, vi morate da imate fuela, ljudi. Tako, sad ćemo da napunimo, pazite sad ovo. E, to je to, on je već pun. E, oko, samo vreme da sredimo. Sakrić, ljudi, ne igram preživljavanje, sad smijem ljudi da koristim komande. Znači, sedemo ovde, kao što vidite, imamo fuela 6600 od 15000. I najnormalniji ljudi, vi njega vozite. Pazite ovo, najnormalniji, znači laganica. Ali, šta ljudi može ovaj traktor još da nam da? Pazite sad ovo. Znači, doćemo ovde i nađemo recimo gdje je sad ovo, znači shopping cart, to ne, cider, gledajte ovo cider, napravimo cider ovako, stavimo ga recimo evo ovdje negdje otprilike, čisto da nam bude blizu traktora, e tako, sedemo u traktor, stisnemo CTRL i spojimo ljudi ovo, e sad kad smo to uradili, gledajte sad ovu priču, znači ovo nam trenutno više neće trebati, idemo ovdje na seeds i recimo uzmemo, ajmo uzmemo wheat seeds, eto recimo to, i odemo ovdje i kucamo hole, znači evo ga hole i ovamo, na primjer, napravimo ovako jednu, kažemo tako, jednu mini bašticu. Znači, gledajte sad ovo. Znači, proširimo ga ovako još malo, čisto onako da imate malo bolje onako demonstraciju svega toga. Sjedemo ovdje. Ok, malo je težak za manevar. Malo je ljudi težak iskreno za manevar, ali dobro. Uglavnom, ono, skontat ćete. I dođete ljudi ovdje, pazite sad ovu priču. Gledajte kako ja prelazim. Ne prelazim, jesam zaboravio da stavim seeds. Evo, sad smo stavili seeds, uglavnom, sad sjedemo ovdje i sad idemo pređe opet. Znači, gledajte se ovo. Znači, pređemo ovako polako i pogledajte zemlju dole, ljudi, kako ostaje seeds. Naravno, samo morate sa hoe to sve lepo da poravnate, razumijete, ovako. I kad poravnate lepo, e, onda možete ih da pređete normalno sa ovim. Čekajte, evo ga, stani. Ajde, okreni, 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 to je legend. Je li moguće da već, gledaj već, gledajte ovaj hoe krenuo. Da li je moguće? Ali zato smo mi ljudi ladno ovo posadili. Ko što je, znači, mod je ljudi prebrutalan. Ali to generalno nije ni bitno ljudi, znate što ovdje sve ima. Znači ljudi, ovo je bukvalno ništa. Imate, na primjer, evo smart car. Znači šta vam treba? Treba vam glass plane, electric engine i wheels. Znači idemo ovdje, kucamo lepo glass, uzemo... Pa jedan stak ćemo uzeti glesa, idemo ovako, znači na electric, eto, ne znam, sad sam zaboravio, naravno, znači ovako electric, znači uzemo ovaj diamond, naravno, idemo na wheels, wheels možemo, ajde uzemo ove plave, evo plave nismo nikad uzimali ljudi, tako da stavimo ovo ovdje, ovo stavimo ovdje, kraftamo ovo na brzinu, tu je ovo, bam, i... Evo najga ljudi, naš smart car Tesla. Znači, pazite ovo, vidite ovo, ne čuje se. Znači, ne čuje se, pazite ovo, kako mili ljudi poput. Znači, malo prokopamo samo na brzinu, to. Prokopa, pa možemo i po ovom ljudi. Ekstra, brutalno. Vidite ovo ljudi, koliko je brutalno auto. Možemo i ovom te pojem malo veće, ne može. Nema veze, ništa, teo kreće ga nas. Ne u vodu, ne u vodu, jeboga, led, pa nema sada. Vidite, se smokrim, čekaj, pomeri se. Lupa ovo drvo. Znači, vidite ovo, koliko je prebrutalan ljudi mod. Znači, prebrutalan. Znači, ladno imamo Teslu. Ok, Tesla, i možeš slobodno dole. Ok, nije bitno. Ali tu ima svašta nešto, primjer, pazite ovo. Znači, uzemo iron bars i iron ingot, znači idemo na iron, uzemo bars i treba nam dosta ingota. Znači je nekoliko ovih stakova ingota, čisto da mi se nako nađe. I treba nam wheels, moguće da wheels nemam, a da, što svaki put uzemo po jedan wheels. Ok, znači stavimo wheels ovdje,
kraftamo. Smo kraftali? Da to ovo? Ne, nije to to. Pekre. Ajme, kraft. Zašto ovo neće? Iz nekog razloga ovo ljudi neće. Dobro, nije ni bitno. Znači ovdje imamo small engine. Ok, small engine, samo second. Je to ovo small engine? Evo ga, super, daj mi taj small engine. Kraftamo ga. Evo ovo će. Vidite, ono tamo nije telo nešto, ne znam zašto. Ovo ćemo bacimo ovdje i ovo ćemo bacimo ovdje. I možemo da, ono što sam zaboravio da uradim mjeste. Znači ovako, idemo na, šta kucam ja, blue. I treba nam blue dye. Ne, nije blue dye, nego treba nam ovo. I možemo da, šta se neću? Vidio ovo neće, čekaj kako neće, a možda je ovo drugo, samo sekund, možda je ovaj, nije, same color, zato što su promijenili ljudi, da ne moguće, stavljamo ovo ovdje i stavljamo u wheels, znači sad možemo lepo kraftamo, tu nam je i boja i sve, znači spušaj se ovamo, stavljaj to ovdje, i ljudi evo ga naš skuter, pazite skuter kako ide, tako, gledaj to, ovo ide brzo, gledaj njega, gledaj što je lud, gledaj što je podivljio, ljudi. Znači, da li moguće? Čekaj ga zaletim s neke planinču... Ja vem ti, pito, ne može. Neće da može. Može to povodi, a? Mode, ne može, ljudi. Pazi to. Znači, brutalno dobro. Nenormalno dobro. Čekaj, idi ti dole. Otišao? Nije još otišao. Otišao je sada. Sad definitivno, ljudi, više ne postoji. Opa. Ovo nismo deli tu. Ali, ono što ljudi vi ni sigurno niste očekivali, a to je da on ljudi ima i ovo. Ima minibus. Tako da, znači ćemo napraviti taj minibus, samo sekund, idemo ovako. Znači idemo, treba nam grey. Znači grey wool, to nam treba. Treba nam iron, znači treba nam, a mislim treba malo više stakova irona. Da, i treba nam redstone. Glass imamo, ovo nam neće trebati, ako ćemo staviti ovdje, vehicle craft ništa nam ne treba to. Ovo ćemo staviti odmah ovdje, i znači treba nam redstone. Tako da, sad ćemo kucamo redstone, uzmemo stack, stavimo ovdje. Treba nam engine koji je large i treba nam wheels. Dobro, znači u wheels ćemo, nećemo baš, na primjer ovo možemo i stavimo engine koji je large, to je ovo, je tako large engine, jeste, wheels stavimo tu, idemo na craft, dođe ovamo, bacimo te tu i da ti vidimo sad, pazite ovo ljudi. Pazite ovo koliko je bolesno dobro. Ali ono što je najčak u njega, pazite ovo, zavisno ste od toga gdje sednete, znači vi možete onda da menjete poziciju, primjer, pazite ovo, možete vi sednete skroz pozadje ako hoćete, evo pored ovo, znači ladno sedite skroz pozadje, naprimjer recimo ovako. Ali naravno, možete sednete ljudi na vozačevo mjesto i onda lepo ljudi da se vozite ko ljudi. Ali ono što sam mogao da uradim jeste, mogao sam ovdje realno da izgradim neku pistu pa da istestiram koliko brzo mogu da idu. E, ovako već može, sad kad imamo lepo našu pistu, ajmo mi da vidimo ljudi kako to ide, kojom brzinom. Evo, ajmo ga, ide, dobro je, znači stanemo lepo ovdje na crtu, ajmo da idemo. Kojim brzinom ide ovaj busić? Idemo, opa! I ode! Ali dobro, moram priznati da je dobro išao. Jel, ovako ću sad onako istestiram sve vozila, znači idemo odmah, kad ga napravimo, odmah ćemo ići ovamo. Tako da ajmo da vidimo što ima ovdje još. Znači osim minibusa, ovdje imamo i neki minibike. Treba nam znači ovako, small engine, wheels, to smo već ono naučili. Treba nam iron ingot i black pool. Ok, znači idemo odmah na iron ingot, daj mi to, small engine, da, znači small engine. Treba nam poslije toga u wheels, znači ovo ćemo i šta bi bilo, black wool, da. Black wool. Znači ovo, jel to to? Jesu, to je to. Znači stavimo ovo i stavimo ovo, kraftamo ovo na brzinu. A nažalost nisam promijenio boju. Lupsam, a nije bitno. Ne, idemo to pišiti ljudi to u komentarima. Nego ajmo da vidimo kako ide ljudi ovo motorčeno. Znači povući se skroz pozadi, idemo ovako. Znači sad. Brzi moram priznati. Ej, ali tu ja vidim dole autobus. I stvarno neka boj dole autobus je. Ok, ovo ljudi izgleda brutalno. Ovo ljudi moram priznati izgleda brutalno. Znači pišite mi dole u komentarima da li vam se ovo sviđa, da li želite da nastavimo dalje s ovakvim vehicle modovima i ljudi bit će brutalno neki serijal koji ćemo ovaj da napravimo, a ne smemo mnogo ljudi da pričamo. Tako da ovako. Znači Blaze Juice Bucket Ender Sap Bucket. Ovo ako bismo zamijenili, a? Možda ako bismo uzeli ovako. Dozvolimo da napravimo još jednu pumpu, na primjer recimo ovu. Stavimo tu, sipamo ovo, čekaj da ćemo sipaj, gdje natoči, nećemo da toči, a? Dobro, ovo izgleda nije fuel, znači sve bucket, dobro, blaze, ajde imamo blaze, šta je blaze, jer blaze isto sipa, ne sipa se, a? Dobro, ništa, ovo brišemo, i naravno ljudi zaboravite ovo da smo možete probali. E sad, ono što me zanima šta bi mogli sad da probamo, i go-kart, može, znači panel, small engine i wheels, dobro, znači idemo ovako, panel, znači uzmemo ovako stack, small engine, da ćemo to, neće toliko komada, čekajmo ovako, daj mi par, ono, tri komada mislim da mi je sasvim dosta, i da, i wheels mi trebaju, znači wheels, uzet ćemo, evo će ono 64 da više ne kupimo na svake sekunde, tako da uzmemo ovako, kraftamo ovo, dobijemo tu, spavnamo ga ovdje, i da ga probamo, znači dođemo ovamo, znači sad ćemo ti isprobamo da imamo kojom ti brzinom ideš, mogu bi ja možda malo produžim ono pistu, mislim je malo onako prekratka, onako iskreno ide, šta mi misli, znači evo sad, znači garšćina, koliko ide, 22.
I ja, samo 22, a? A dobro, ajde, nema vezi. A bi ja mogao sad ovako, znači dolazu vamo. Znači ja ljudi ovo malo samo još da produžim, čisto ne bude ovako kratko. Neka ljudi traje. Znači ljudi neka traje, malo je prekratko, ne možemo da nabije cijel gas. Tako znači mi ovako, produžimo mi još malo ovamo. Nema veze, nećemo štedimo ušte na gorivu. Koga šiša ljudi? Znači lako je džabe, a što je džabe i Bogu je lepo, tako da bože moj. Znači nećemo da uopšte, ne da trošimo, nego nećemo čuvamo. Dobro, ovo je već poprilično onako visoko, tako da ovo ćemo bacimo vam, ovo ćemo isto bacimo ovdje, to mi ne treba. Ne mogu bi ovdje da bacimo isto vodu. Jeste ljudi da zagađujemo, ali nemojte vi zagađivati okolinu, ljudi. Znači, nemojte zagađivati okolinu, sve što možete baciti u kartu, što ne možete... Nije bitno, znači se način da se to baci. Inače, sad ćemo pokazati ljudi još koje vozilo, a nakon toga ljudi pokazujem vam ono tajno iznenađenje koje ću vam cijeli video. Molim? Ja ovo moram imati. Čekaj. Znači ovo se ovako pravi dobro. I šta mi treba? Ovo je Diamond Tier Small Engine. Stavit ćemo. A ne treba ovo, nego koje nam treba? Electric Engine. A, okej. Okay. Znači idemo ovako. Electric Engine. Isto ćemo uzeti mnogo. Uzet ćemo malo ovih smola. E, tako. I šta mi treba ovdje? Znači, konkret. Okej. Okay. Znači, žuta, plava i crvena beš. Ne, ovo nije crveno. E, ovo je ta što nam treba. Znači, to je to i treba nam, okej. Znači, stavimo ovo ovdje, kraftamo ga. E, zašto sam obacio? Čekaj, ovo ću stavimo ovdje, ovako. Daj, nemoj me lagati. Ljudi, pogledajte ovo. I igračkice, ljudi. Je li ovo moguće? A da bi neko pričao, ljudi, da će igrati s igračkice, joj ne bi vero. Ajmo sad, idemo. Bungas! Gledajte ovo, znači, koliko je brutalno, koliko je brutalno. Opa. Dobro, možda smo malo prenaglili. E, okej, znači sad kad sam, mislim da smo probali ono većinu onako stvari realno, dolazimo ljudi do onako krucijalnog ono dela videa, a to je ljudi ovo. Znači ljudi, sports plane, znači ljudi zamislite, znači sad ćemo napraviti avion. Znači šta nam treba, glass, redstone, znači ovo ću se da upravo, tu ništa ne treba. Znači ovako, small engine to mi više ne treba. Nam trebaju, a ne trebaju na wheels. Okej, znači idemo ovako, idemo na redstone, daj nam stack, jel moguće pekiš. Okej, glass smo uzeli i treba nam još iron, uzet ćemo nekoliko stackova irona. I treba nam large motor, jel tako? Znači treba nam ovdje large, samo da je large engine, eto je to. Znači large ovdje i treba nam, još nam treba irona. Moguće ovo, čekaj vre malo, znači ovo još irona. Uzet ćemo još jedan stack irona, ajde, znači to će biti zasvim dovoljno valjda. To je to, craftali smo ga ljudi konačno. A zašto se mora ga craftam bele boje? Ajde, nema vese, znači sad ćemo ga spavnu ovako ovdje. Ja se znači će biti okrenuti na drugu stranu. Ajde, idemo sada. Može, okej. E, ajmo da idemo ovako, Ani. Dođi ovamo, tu, čekaj. Moram ti ispraviti, možeš ti unazad ideš, a? Jeli, rođo, unazad, možda ideš, ne možda ideš. Ajde, idemo, sad idemo. Pop, diš se gore. Tu legendu. Znači, idi, pazite ovo, ali leti malo pre nisko. U stvari, ne letim baš toliko nisko. Ako ćemo realno. E, ali ono što ljudi nisam probao, pošto smo ovo radili ljudi sa manje prošina, ajmo probamo ovako, da stavim ja to na drvo, ne tako, ne ćemo stavimo, da stavimo mi to ljudi na drvo, i da vidimo kako bi to izgledalo kad bi ja sa mnogo veće visine letao, opa, propeller, ajmo, ne, leti, a da li je moguće, spustio se ljudi. Ljudi, ispustio se, taj moment nije imao, ali nema veze. Idemo sad ljudi, mi da probamo to još jednom. Čekaj. Znači mi to ovako. Idemo mi sa veće visine. Znači, opa, ode ona. Znači mi to ljudi ovako. Znači, uzmem ovako. Prvo ćemo dignemo ovo ljudi nekoliko... Opa. Znači, nekoliko katova ćemo mi to gore da dignemo. Znači, pasite sad ovo. E, sad, koliko će mi trebati da bi on mogao da ubrza? Od prilike bi mi trebalo, mislim, ovako nešto. Čekaj. Idemo još malo nas. Aj. Dođi vam. To, legend. E, okej, sad kad imamo izgrađenu našu mini pistu, znači njega ćemo spavnom ovdje negdje. Ima me još gurneš dole, jeboga, ale, čekaj ovako. Ajmo, prvo nek se, ljudi, nek se prvo propeler zagreje, nećemo mi ljudi sad mnogo da žurimo. E, zagreo se, ajmo sad. E, to te ja pitam, gle ovo, ma daj, vidio, ovo je nešto najče na svijetu. Zamislite ljudi ovo, koliko je bolesno, u stvari, dobro. Ovaj mod, ja mogu da kažem da je definitivno najbolji mod koji je iko ikada snimio. Tako da ekipu, ja se nadam se uživim i video, ukoliko jeste zaboravili ostavite like, share i subscribe, a mi se ljudi vidimo u narednom epizodu, veliki pozdrav se vas i ubiva se brat, i čas!